šta, a mene maltretira. Ne može, ne može, to ne ide, ja ne znam di u kojem filmu. Ti dolaziš danas dva puta u pušilnu i smiješ se tu janjuš u čorba i smiješ se kao meni nešto, baciš neke fore, kao što se jedan budala. Ja ju vidim od pećinice kako se smije s Đedovića. Prije toga. Ono malo prije kad je došlo nešto tu da objašnjava kao Đedović nešto da objasni, stali ispred tu čorba, čorba gleda u stoj, nije ne rekli što da je došlo. Ko je? Ja sam. Pa ne možeš ući. A ne možeš ući. A ne možeš ući. Makni se, makni ju. Makni ju. A vidiš da mogu. Ali izaćeš. A vidiš da mogu. Izaćeš. Izaćeš. Mokro. Ništa lično, ja to sa njim našao. Izaćeš. A malo prije si dobacivala Janjušu, malo prije si s Đedovićem pričala ovdje ispred čorbe. Mogu i ja što hoću. Nema ti spavanja. Opet isto. Nema. Nema. Jebi ga. Nema. Jebi ga. Nema ti spavanja. Jebi ga. Nema. Nema, nema. Nema, nema, šta ćemo? Nema, ide mašter, 24 časa. Jebi ga. Kreći. Jebi ga. Jebi ga. Cijela nas majka. Kreći. Jebi ga. Razumeš? Kreće! Jebi ga! Opet, pa dugo si odmarala, dugo si ispoštovala. Dugo? Ne poštovala? Jebi ga. Molim te. Jebi ga. Neću mu ništa.